Nakon više organizovanih akcija pružanja pomoći ugroženim u zemljotresu kao i starim i nemoćnim licima, još jednom su članovi kluba američkog fudbala Royal Crowns pokazali solidarnost. U saradnji sa prijateljima kluba došli su do informacija kome je potrebna pomoć zbog elementarne nepogode koja nas je zadesila i odazvali se akciji uklanjanja snega sa krova Doma društvenih organizacija. Mi smo društveno odgovoran klub i mi stvarno sve što imamo u gradu da se pomogne i uvek kad je god neko nas pozvao da pomognemo, mi smo se uvek odazvali pozivu i došli da, tako je bilo kad je bio zemljotres, kad su trebalo starim licima da se pomogne oko seče drva, sada je očišćenje snega, šta god treba, tu smo. Iako je prema najavama meteorologa današnji dan bio najhladniji u ovoj godini, to mladim momcima ovog kluba nije smetalo da zasuku rukave i prihvate se lopata. Pored dobre organizacije u igri, pokazali su da mogu biti odličan tim i kada treba nekome pružiti pomoć. Je li teško čistiti Novu Minu? Pa i nije, skupili smo se ovde kao članovi kluba Royal Crowns da pomognemo Domu društvenih, pošto on nama godinama unazad daje prostorije radi sastanaka, tako da mi smo ovde da im uzvratimo tu uslugu. Nije. Pa je li hladno? Vidim, nemaš rukavice? Ne, nije nikako. Jel si se i pre odazivao sličnim akcijama da pomažeš? Da, naravno. Pa nije toliko, danas je malo toplije nego ovih dana, a inače nije strašno. Znači kad se lepo organizujete, ne samo što dobro igrate, nego možete i dobro da pomognete. Pa jeste, to smo pokazali više puta u akcijama. Gradski štab za vanredne situacije apelovao je na građane da gde god je to moguće očiste sneg i uklone ledenice sa svojih krovova, terasa i balkona kako bi se izbeglo povređivanje prolaznika i sprečila materijalna šteta na vozilima i drugim dobrima. Praksa je pokazala da svest naših građana kada je u pitanju čišćenja snega nije na zavidnom nivou, pa su zato uvedene kazne za nesavesne.